Za prvo moram da ti znala sam da ćeš ti, aj. Dobro ti pristaj taj J-Lo styling, mogu ti reći. Koji J-Lo? Ja sam ovo izmislila, prvo sam ovo radila. Prvo si radila. Sve sam prva radila. E, ono što čini J-Lo, da kažemo, jeste ovaj pun novčanik, što je onako bi glas pun novčanik, dobra guza i dobar glas. Šta ti, gdje se ti poklapaš tu u celoj toj priči? Pa imam solidan glas. Novčanik mi je prazan, pošto ovaj, imamo samo kartice, sve je na belo, tako da nemam love uopšte. Mislim, meni kad bi, što kaže moj muž tebe, kada bi neko odžepario, jako bi se razočarao. Ovaj, tako da, a guza mi je, kako ti kažem, radim na njoj, ali ne dovoljno. Dobro, reci mi, pa rekla si malo pre, nemojte me pitati koje ću pesme pevati, da li ćemo mi moći da čujemo neki narodnjak? Da. Naravno da ne. Ne. To moraš da dođeš ovaj, na neki nastup gde, pa ne znam, u stvari ne znam i da li pevam neki narodnjak na nastupima. Tamo gde sam baš dobro raspoložena i gde mene pukne nešto pa imam potrebu, ali inače na koncertima ne. Da. Reci mi, molim te, s obzirom na to da je koncert 23. maja, zašto ne 25. maja, tamo sa štafetom... Na dan mladih. Na dan mladosti, da. Tamo sa štafetom, onako kao Titova pionirka, da izađeš i da... Pa, 25. maja je bio zauzet za Titove pionirke. A ti si bila Titova pionirka? Apsolutno da, naravno, i dalje sam. Što se da primijetiti. I kako pamtiš, recimo, to? Danas, kada postajem pionir, svečano se zaklinjem da ću vredno učiti, raditi, poštovati roditelje i starije i tako dalje. Ide ta zakletva, ono, duko. Tako da, ovaj, mislim da je to onako važna lekcija bila u životu, da poštuješ roditelje i starije. Setite se toga. A šta nam u muzici nedostaje iz tadašnjih vremena? Pa, mislim da sve više nedostaje emocija. Zato što se sve nekako pravi da muzika bude kompjuterska. Znam ja kad pevam, i sad već insistiram na tome da kad pevam, da pevam na starom modan način, odnosno da pevam pesmu u jednom tejku, znači da ne otpevam 100 komada, pa da onda oni sede 5 dana i da seckaju reč po reč iz raznih tejkova da bi napravili ove, jer tu se gubi se ta vrsta energije. Mislim, ne znam da li ste ikada bili u muzičkom studiju, danas najčešće pevači imaju 20 minuta da ove otpevaju 14 puta pesmu od početka do kraja, onda editori, odnosno ljudi koji se bave miksom, seckaju delove i sklope tu pesmu da zvuči. Ja sam nekada pevala na traku i svaki take se pevao dok ne opevaš to kako treba. Ovaj, i mislim da je to dobro i vidim da i ovaj, da muzičari iz celog sveta ponovo kreću da se snimaju na trake, jer to ima emociju. Kompjuter nije emocija, kompjuter je pomoćno sredstvo, nažalost postoje glavna muzička alatka i ja to želim da izbjegnem. Eto, to, mislim da to najviše fali. Ne u smislu interpretacije muzičara, nego valjda u toj brzini i u svemu tome smo se oslonili previše na kompjutere, na peglanje intonacije, na kako ti kažem, da sve zvuči isto, svi zvuče isto i meni to smeta. Nema humanizacije muzike, humanizacija muzike je najvažnija. Muzika je nešto što treba dođe iz vašeg stomaka, iz vašeg srca, iz vaše duše. Nekad se muzika pravila zato što sam ljuta, zato što sam besna, zato što me nerviraju klimatske promene, zato što sam ostavljena, zato što sam zaljubljena. A danas se muzika pravi isključivo samo iz jednog razloga, to je da zaradimo lovu. A lova nije emocija, mislim, da se razume. Jel ja onda grešim ako kažem da 30 godina traje baš zbog te emocije? Pa nadam se da da, vidjet ćemo. Ove, ja mislim da da. Ja mislim da se ja uvijek obraćam onima koji dalje nešto osjećaju i meni je to mnogo važno. Da li bi se možda sada ponovo prijavila u reality koja si bila, to je Survivor? Ne mora da bude bukvalno go tako neka vrsta. Si stvarno i obeležila tu sezonu, znam da je prošlo mnogo godina od tada, ali kako misliš da bi se sada predstavila u ovako nekom... Pa nema tu predstavljanja. Ljudi koji idu u reality tog tipa da se predstavljaju, u startu greše. Survivor je preživljavanje, ali bukvalno mi kad smo bili na Survivor, ja ne znam kako to sada izgleda, kažu, vi mi kažete kada mi prije, da to je sve drugačije. Mi kada smo otišli, stvarno nismo imali da jedemo, stvarno smo živjeli u jezivim uslovima, ja sam se vratila sa ožiljcima na licu od bubuljica, od te, mislim, nekih jedno što to stvarno jeste. Drugačija je bila, taj format, mi smo imali Amerikanca koji je držao Bibliju Survivora, koji je i morala da se poštuje. Tako da ta sezona je bila za nas ekstremno teška i u takvu sezonu ja bih se ponovo prijavila zato što mislim da čovek daje najbolje od sebe kad je najteže.
Pomenula si malo pre interpretaciju na Beogradskom proleću. Nekako si prokomentarisala i ja da dobijem nagradu. Pa ja sam uglavnom na tim festivalima kroz svoju karijeru bila večiti neki gubitnik, a imala sam uvijek neku pesmu koja je ostajala da, iza mene i meni je drago što je tako, tako da da mene izmaleriše sad ova nagrada. Nekako kad dobijem nagradu malo mi neobično. Možda su hteli da me ispoštuju zbog godina trajanja, znaš, možda je to. Ali ja sam baš pričala posle sa suprugom, vidi, tamo je bilo toliko mladih ljudi koji su došli i nastupali i odlično su pevali, ja bih uvek nagrade dala mlađima, zato što na mlađima svet ostaje, njima je potreban vetar u leđa. Mi već smo nekako etablirani i znamo gde smo, šta smo, ali ja sam uvek za to da treba ljudima koji dolaze i koji žele se bavi muzikom i koji su mladi, manje više kao polupoznati, treba im pomoći. Goca, tamo je bio i Hilari, da li i njemu je trebala neka nagrada da usledi ili... Pa on je jako dobro pevao to večer, to sam mu i rekla. On je jako me lepo iznenadio i vrlo je lepo pevao, tako da... Ne znam, nisam ispratila do kraja jer smo imali probe koje nisu bile zajedničke. Svako ima probu solo, ali sam čula u prolazu da je jako lepo pevao, mislim zašto da... Jesi ga pozvala na koncert? Ne. Jesi se sreli tamo, niste uopšte pričali, komunicirali nešto? To... Ne, samo sam mu rekla da je odlično pevao, to je to. Pa ne znam zašto bih ja komunicirala baš sa svakim, mislim, kako ti kažem... Ja sam bila sa svojim timom, sedela sa Jelenom, sedela sa ekipom mojom, kako ti kažem, tako da svako ima neku svoju ekipu, tu smo se družili, zezali. U stvari, meni je utisak celog festivala bilo to što nam je bilo mnogo zabavno ovde. Mi smo pričali viceve, najmanji smo imali utisak da smo na festivalu i da se nešto kao takmičimo jedni s drugima. I to je meni važno, jer i kad smo odlazili na festivale nekada, postoje taj vibe. Došli smo da se ludo zabavimo i da se zezamo. I tako je bilo. Da, tako je bilo nekad na festivalima Budva, Herceg Novi. Tako je. Oni koji imaju te neke godine, da, sećate se toga. Jurili ste nas samo po plažama, niste mogli da nas najurite, zato što smo bežali i sunčali se, zezali se, muvali se. Bilo je top. A danas se sve... nam svirali. Da, svirali smo im po sobama, družili smo se jako lepo i mislim da su festivali pre svega suština, svakog festivala bi trebalo bude druženje i neko kao plasiranje nekih novih pesama. Ja sam došla na festival samo i isključivo zato što nisam imala... kako bih ti rekla, nisam imala obraza da odbijem Maju Raković sa Naksi Radi, jer me zvala i prošle godine i pretprošle. Moje vaspitanje mi nalaže da sa nekim s kime godinama lepo srađujem, ne mogu dva puta da ga odbijem, tako da sam pristala. I drago mi je što sam pristala, bilo mi je baš lepo. Eto, još jednom da im se zahvalim i da im aplaudiram na sjajnoj organizaciji. Bilo mi je divno. A rekla si da si se... Brate, je li ima neko još osim tebe da pita ovde nešto? Aj, izvini, molim. Ti si ono kao, zapljuno si se i to je to, jel? Jel ima neko još nešto? Bićemo posle jedan na jedan. Ali možemo i sad. Možeš, da. Lena je sve veća, da li ona kojim slučajem ima neke savete kada je vaša karijera u pitanju, da li vi nju uopšte poslušate? Da, poslušam je zato što kažem, na mlađima svet ostaje. Često je pitam šta treba da obučem. Jer ja sam ipak žena zarobljena, što kaže ona, ti si jedan dinosaurus, živiš ispod kamena. Tako da je često pitam za savjet i važno mi je njeno mišljenje. Prvo, važno mi je da kao njen roditelj ne izađem na televiziju ili negde gde će ona da me se postidi. Meni je taj deo mog života vrlo važan, a to je da me se moje dete ne stidi. Zna li da peva? Hvala Bogu, ne. Da. Ali zna drugi, računjaljka je neviđena, tako da ono što ja, mislim, ja sam odlično bila iz matematike, ali nisam dobar ekonomista, a ona je fantastičan ekonomist i bit će sjajan producent ako Bog da se bavi produkcijom nekom filmskom ili nešto da organizuje ljude, pošto je u tome fenomenalna. Na kraju krajeva ona će birati, ja bih volila da nema nikakve veze sa mojim poslom, zato što mislim da će u ovom poslu šta god da bude radila, uvijek će biti Gocina ćerka, a ja joj to nikako ne želim. Bez obzira što će biti kvalitetna i dobra, ali će morati da bude tri puta bolje od drugih da ne bi bila Gocina ćerka i da neko ne bi rekao ona je tu zato što je ova sredila posao. Tako da, drago mi je što nema nikakve veze, ne želi ni da se slika, ni da bude u ovom poslu. Instagram ima samo za svoje najuže prijatelje i ja joj na tome čestitam. Uspela je da se odupre tome da bude, da želi popularnost. Popularnost nekad nije baš dobra za svakoga. Goco, kaži mi, da li na Vini možemo da očekujemo neki poljubac između tebe i Raše kao Zorica i Kemiš, što ide jedno drugog i ljube se, tako neku vrstu razmenjivanja emocija? Slušaj, Zorka i Kemiš su
carevi potpuni i ovaj, pa ne znam da li ću joj moći da dođem do Radomira, jer on će biti iza jednog ogromnog seta bubnjeva, moj suprug svira sa mnom. Ja jednostavno već evo 13 godina je on iza mojih leđa nekako ovaj, i ne na način iza leđa, ali fizički da, kada svira i on je čovjek koji stoji iza kompletne produkcije, iza toga kakav će to sound da ima. Tako da, ako uspem da stignem do njega, više nego ću da ga poljubim, zato što zaslužuje mnogo više od samo poljubca.